Tradicionalni novogodišnji koktel koji krajem decembra priređuje lokalna samouprava za ljude iz javnog, kulturnog i političkog života u Valjevu definitivno odiše nekom drugačijom atmosferom. Poslovično raskošan meni u maloj skupštinskoj sali čini se idealna prilika za rukovodioce javnih preduzeća oslonjenih na budžet da se u naoko opuštenim razgovorima neformalno informišu o svojoj direktorskoj sudbini koja je u gro slučajeva potpuno neizvesna ili je možda bolje reći izvesna taman do naredne sednice privremenog organa. Čudesnu lakoću komunikacije uz prave gurmanske đakonije tek na kratko naruši dr. Jovan Tomić, čisto da nazdravi, ali bogami i rastereti nervozne vršioce dužnosti od silnih liderskih briga. Vreme je i trenutak da se jedni drugima izvinimo za ono dobro što smo mogli da uradimo, a nismo uradili, i da obećamo da ćemo u novoj godini pokušati da ispunimo ono što ovaj grad i ovaj narod od nas očekuje. Zato svima vama, svima nama želim srećnu i uspešnu novu godinu 2008. Srećne i Bogom dane nastupajuće praznike. Godina koja je pred nama, ona je puna iskušenja, sami znate da ih ne ponavljamo i bit će nam potrebno mnogo sloge, ljubavi i razumevanja. Da se ne delimo ni po partijama, ni po drugim nekim pripadnostima, već da shvatimo da je ovo naša zajednička zemlja, naš zajednički grad i samo zajednički u slozi i ljubavi možemo prebroditi one teškoće koje su pred nama. Nažalost, nije malo. Dobro zdravlje i uspeh u radu svim važnim faktorima na lokalnom nivou, od čijih odluka u mnogome zavisi da li će opštinska vlast domaćinski gazdovati. Sve je to prisutnima poželeo čovek koji faktički i nema zašta da brine u 2008. godini. On je tu gde jeste sve do predstojećih lokalnih izbora, a možda i nakon toga. Ostali su sigurni bar do naredne sednice privremenog organa. Ali tako je sa kvotama, šta da se radi.